U dramskom komadu, teško je reći zbogom, pozorišna publika u Kladu u dinamičnoj priči na sceni Doma kulture saznala je kako funkcioniše neobičan bračni trougao. Usled neočekivanih obrta, istina postaje laž, a laži su se pretočile u istine. Bila je to prilika da gotovo svako u publici u sudbinama prikazanih junaka pronađe možda i delić svog ličnog iskustva. Pa ako je laž, laž je od početka, ako je istina, istina je do kraja. A kome je teško reći zbogom, onome koji je istinit bio u bilo kom odnosu. E, to me je teško reći zbogom. A lažno mi je lako sve. A iskreno mi je teško pomiriti se sam sa sobom da si uložio u nešto istinu, a da si na kraju dobio laž. Tekst za predstavu nastao je iz pera savremenog hrvatskog pisca Mira Gavrana. Iako su neki ovaj tekst imenovali komedijom, neki melodramom, neki dramom, reč je ipak o predstavi koja nikog ne ostavlja ravnodušnim. Zadatak naš je da svaku predstavu koju radimo, da publika posle toga ne izađe ravnodušna. Nadam se da posle ove predstave neće publika izaći ravnodušna, a da, svašta se dešava u ljudskim životima. Ovo je predstava o jednom odlaženju, o jednim bračnim problemima i definitivno publika neće izaći ravnodušna. Svi koji se slože s tvrdnjom da su muško-ženski odnosi najvažniji za našu sreću ili tugu, istinski uživaju u predstavi. U ovoj priči upravo pratimo jedan mladi bračni par koji odlaže svoje neke odluke, ne pristupa hrabro ljubavi i bračnim obavezama i jednostavno to odlaganje dovodi do silnog i strahovitog nerazumevanja i onda vidite dve osobe koje zaista idu paralelnim svojim putevima i uopšte ne sreću u istu tačku i onda sve ovo ostalo pored što se dešava i uvođenje trećih osoba u njihov život je samo posledica. Sa scene Doma kulture, glumce u predstavi Kladovska pozorišna publika ispratila je dugotrajnim aplauzom, koji je namenjen i zaposlenima u Centru za kulturu s obzirom da su gledaocima podarili još jedno uspešno druženje sa glumcima. Ja više ne znam šta da radim, ja ti samo kažem da to normalno, da su ljudi tako ohlade, pa sam da opet malo zagraju, da je mislim možda sam neka faraža. Šta je s tobom? Šta je? Pa u kojoj si ekipa? Ja ne znam šta osjećam.